Evo rođeni, jednu od najljučih fafarona što postoje jede. Ljuta je ko svi đavli, ja samo liznuo na prstom, usta gore. Evo, da ovo probam. Vidiš ti, gle, gle. A ne daj Bože. E, da probam. Da probam, Joža. Ajde. Ujebut. Nemoj bacat sad. Nemoj bacat. Šta si probu zagrijeti? Pa jesi normalan, krupan. Bote ako te izmisli. Aj, ja sam mu rekao već. Nemoj zalivat. Ne pit. Ujebote ako te izmisli. Ja sam mu rekao da nemoj. Ali već ti slušao. A šta si? Gori sad i želi da si sve, jel? Ale, ne vode! Ne vode, kruha! Kruha, suho kruha! Kruha, suho kruha!